Ono što mi sada radimo, ovim pritiskom koji vršimo, uz pomoć naše inspekcije, uz pomoć tužilaštva, policije, je to da se zakoni sprovode. I to je ključ cele te priče. U Srbiji se generiše godišnje između 150 i 230 hiljada tona opasnog otpada. I ovo što sada nalazimo je pitanje koliko ćemo toga naći. Količine koje generišemo godišnje, kad uporedite sa količinama koje se prijave, koje se obrade ili transportuju, dakle, trebalo bi da budu jednake. Nisu. Šta to znači? Dakle, generišemo određenu količinu, a manju količinu imamo u rezultatu obrađenog ili izvezenog. Koliko je razlika? Pa od godine do godine. Zato što ne generišemo svake godine istu količinu opasnog otpada. Dakle, hoću da vam kažem i da vas uputim kao istraživačko novinarstvo, recimo. Pa čekajte, a gde je ono između? Gde je onaj deo koji fali? Mene lično je to nateralo da sa BIA-om razgovaram i tužilaštvom o tome, pa ljudi, gde nam je ostatak? Logično je da je negde ovde onda. Ili ga je neko išvercovao iz Srbije, ili ga je negde smestio gde mu mesto nije.